Novosadsku sejem stalno. Pa imao sam Simonidu i Linu. I Simonida je super, kako je prošle godine bilo, ove godine je super. Rezultati su, Simonida je dala neke 4,5 tone po jutru, a Ilina će više. Stvarno je ove godine po savjetima stručnjaka sve je urađeno kako treba. Pa je računao je sin 7,5 tona po hektaru imao ovdje na Simonidi. Po hektolitar je 80, 83, 84 čak je hektolitar. Kažem, ona je zdrava što se vidi po samom klasu, kažem, evo. Znači, nema. I to je bilo setva krajem oktobra, to je po savjetima stručnjaka. Znači, sa pravom selicom je poseno i kad sve u optimalnom roku je dobila. Dobila je oko 300 kila veštačkog đubreta po hektaru. Dobila je dva puta prihranu preko lista i dva tretmana od bolesti. Ove godine, do duše i prošle godine je bilo rađeno, ali ove godine je bilo obavezno prskanje, redovno se pratilo. Cijela, sva agrotehnika iskorištena, prihranjivano, dobila je sve ono najbolje i pokazala se super. Imam poverenja, kažem, sa njima već dosta godina sarađujem i kažem, stvarno je korektan odnos između nas. 12 jutara. 8 Simonide i 8,5 Simonide i 3,5 Iline. Ilina je ove godine bila za probu i kažem, evo nisam se pokajao što sam probao. Ali je to opet na savjet stručnjaka sam išao. Tu sam sa distributerom Sinišom Jakovljevim bio u dogovoru da probam Ilinu. Ajde, probali smo tu 2 hektara, kažem, evo, vidi se rezultati, kažem šta. To je bitno da se nisi pokajao. Dalje ću, kažem, raditi sa njima, kažem. Dok god imam takvu saradnju, kažem, što ne bi radio, kažem, sa njima. Jer dobar tim uvek pobeđuje. I ne treba ga menjati, a? Pa, kažem, mi smo već, kažem, on je tu bio kad je trebalo se zaštićuje. Došao je, rekao mi je, za 2 dana idi, zaštiti sa tim i tim. Šta bi preporučio drugima koji nas gledaju sad? Pa da li da seju novosadski sort? Šta da im preporučim, kažem. Svako zna svoje, kažem, ja sam zadovoljan sa njima, neko se strane sorte, neko ne voli jedne seme, mislim. Kažem, ja sam uvijek bio za to domaće, jer to domaće je prilagođeno našim terenima. Kažem, to što oni pričaju da je rodilo 7-8 tona po jutru, to je nadlagivanje, meni je rodilo više, vama je rodilo manje. Kažem, neko meni pokaže kantarsku potvrdu pa ćemo odmah vidjeti šta je. Ja mogu da pokažem i od Simonide i od Iline koji je pri nas. Zašto si se opredelio za novosadski sortiment? Pa nekako sam sa njima najviše. Nekako najmanje bolesti ima, najlakše. Kajem, dobar sam i sa stručnjacima, uglavnom sa njima i sarađujem, kažem. To što mnogi hvale ove inostrane sorte, meni se nijedna nije pokazala dobro. Ima tu jedna koja je jako mali hektolitar imala. Da je sad, ne navodim koja je. Imala je 67 hektolitara. Da je to stočna pšenica, da to nije za ljudsku ishranu.